Zbog vremenskih uslova, pauza u radovima na izgradnji terena sa veštačkom travom u Pirotu, projekta koji se realizuje kroz program prekogranične saradnje. Prosto je nemoguće raditi na novim temperaturama, ali smo mi to svakako ugovorom predvideli i zato smo i stavili neku dinamiku koja će dozvoliti ovakve situacije. Projekat je vrlo zahtevan, mi smo se zaista i trudili dugi niz godina da nađemo način da isfinansiramo jedan fudbalski teren sa veštačkom travom, s obzirom da je budžet ovog projekta veliki i teško je obezbediti iz nekih spoljnih izvora sredstva za njegovo finansiranje, IPA se tu našla kao odgovarajuća. Sledi i novi IPA poziv za koji se priprema dokumentacija. Pirot ima i svoje predstavnike u radnoj grupi. Mi smo članovi jedne radne grupe koja se bavi prikupljanjem mera za integrisanu strategiju prekograničnog regiona, a isto tako je u toku i prikupljanje projektnih predloga koji će se finansirati. To je znači samo u formi predloga, ne projekata kao projekata, šta će se naći u prioritetnim osama novog poziva koji mi očekujemo do kraja godine. Znači polako se pripremamo, osluškujemo potrebe lokalne zajednice, ažuriramo našu projektnu dokumentaciju, radimo na novim projektima i nadam se da ćemo kao i do sada nastaviti u tom dobrom tempu. Dobar tempo ogleda se u rezultatima. Statistički vrednost do sadašnjih 20 realizovanih projekata prekogranične saradnje u Pirotu je više od 3 miliona evra. Kroz ove programe rekonstruisan je omladinski stadion, nabavljeno klizalište, rekonstruisana tvrđava, a realizovani su i drugi projekti značajni za grad.